se svi, mislim, smeju se, nisu se baš smejali mom postupku, ali porodica mi je srećna, moja rođena sestra je trudna, to sam sada saznala, plakala sam, ništa lepše nisam mogla da čujem, iskreno, to mi je u ovom momentu toliko, ne shvataš kako se osjećam lepo, ne shvatate, tako da to mi je sad nešto najlepše što sam mogla da čujem. Čekaj, kako je pukla ta ljubav između tebe i Ivana, evo to nam reci, kad je pukla zapravo? Pa nisam sigurna kada je pukla, ali mislim da sam ja za ovih 6 mjeseci shvatila da sam samo ja ta koja pruža ljubav, iako on govori i dalje i sada govori, malo prije pričao da me voli. Ja mislim da je to davno puklo, ja mislim da mi ne volimo jedno drugo i mislim da su različiti razlozi zašto nismo otišli jedno drugo. A zašto nisi odlučila da rani prekrenuti? Nisi shvatila da ne postoje neke emocije? Pa ne, ne mogu da kažem da nije bilo emocija, ali previše bilo stvari koje nisu mogle da potisnu sve to. Previše nekih loših stvari i pogrešnih i odluka i vremena koje je uvek manjka i tako, mnogo toga. Jelena, on često pominje, dobroveče i od nas, pominje financije, kako si ti očekivala neki život na visokoj nozi i da nisi bila zadovoljna sa onim što ti on pružao i da je to možda jedan od razloga zašto si ti odlučila da prekineš odnos sa njim. Znaš kako, ja sam mamina i tatina princeza, ja sam uvek sve imala i zarađivala sama i imala od svojih roditelja, ja sam navikla na normalan život, da imam sve, to su neke budalaštine koje mene ne interesuju, iskreno da sam želela baš život na visokoj nozi, ne bih se udala za Ivana Marinkovića, nego verovatno za nekog muškarca koji ima mnogo para, ljubav je bila jedina stvar i jedini razlog iz kog sam se ja udala za njega, zapravo i bila u vezi, a sve ostalo, to su neke budalaštine i stvari koje zapravo i nisu ni realne, to svako može da zna. On kaže da mora da valja drogu napolju da bi zaradio novac za tvoje prohtjeve. Bože, a ne, to su budalaštine, pa ja sam bar možda i mnogo skromnija žena od većine devojaka i žena u današnje vreme, obzirom na to koliko imam godina. Jako sam skromna, sve što sam zaradila, trošila sam onako kako sam želela, tako da to su mi iskreno milice, neke budalaštine koje mi nisu nešto specijalno pogodile. Ljudi nisu oduševljeni kada se podrži žena koja nema emocija od partnera, koje ne doživljava. Da li je on tebi nekad za ovih 10 mjeseci izjavio ljubav i rekao koliko te volim? Iskreno, ne znam da li mogu na prstima jedne ruke da ti nabrojim da mi je iskreno nešto lepo rekao. U krevetu, bar ono kad nema kamera. Za ovih 6,5 mjeseci. Bilo je momenata, ali sve manje i zagrlja i poljubaca i bilo čega. Jednostavno mislim da li je ovaj reality njemu bio preči. Da li je ovaj reality previše uticao na njega kao što je svaki i uticao, nažalost, a evo i na mene i na naš život. Da li je to, ali to se dešavalo i sada napolju, jednostavno i pre našeg ulaska. I taj ulazak je bio možda prekretnica, jer ja sam bila ta koja nije želela, on je želeo pošto po to da uđemo. Ja sam želela opet život, znaš šta je život i sloboda. Reality nije to, reality je posao i novac. Tako da tu su se već neke stvari naše. Ermina je izjavila da bi te tukla svaki dan. Ermina Pašović, da je zgrožena tvojim ponašanjem. Pa dobro, nema potrebe da me tuče bilo ko zbog onoga što sam ja uradila. Nisam prva ni poslednja, nisam ja ponosna na ovo što sam uradila, daleko od toga. Niti izdaja, niti prevara je lepa stvar i moralna. Ja se slažem sa tim, ali tući nekog zbog toga, mislim da je to budalaština. Jelena, borili ste se dugo za potomstvo. Mene zanima, da li si dok je trajala ta borba i sve to, ikada nekada u podsvesti imala da možda danas sutra, da ste dobili dete, bi mogla da prođeš kao Miljana i Gostaš? Pa ne tako, ali sam to milion puta sam mu rekla da čovek sa kojim to ostvariš u životu mora da ti uliva sigurnost u sve. Ne mislim samo na finansijsku, a čovek koji je nestabilan, koji ne zna kada radi svoj posao, kada odlazi od kuće, kada na bilo koji način pruža sigurnost ženi, nije osoba za tako nešto i mislim da je njegovo ponašanje to i govorilo sve vreme, samo što ja jednostavno nisam htjela da se pomirim sa tim. Ja sam bila ubeđena da je to, da je to čovek koji voli mene i ja njega do kraja života i da mi to stvarno želimo. Ali ja sam shvatila da on tu zapravo nikada nije želeo i nije se desilo zato što jedan od partnera nije to želeo. Smatala sam što malo pre rekla da dok je Ivan bio u prošloj sezoni,
si ti njega varala sa njenim drugom. Slađa Lazić. Koja? Koja? Aha, Lazić, pošto je druga Lazić Bošković. Ne, Lazić, da, da. Ma ne, glupost. Da si dopisivala sa njenim drugom koji je instruktor. Ma prvi put čujem. Ne. Još jedna to druga reći, što su počeli u jednoj emisiji, rekla da si bila sa neka primjena drugara, dok je on bio prethodno. Bože, sad. Gde su svi ti muškarci, neka mi se jave sad. Čekaj, kako sad ti se jave, Uroš? Šalim se, naravno. Prvi put čujem taj neki fitness instruktor. Pa ja sam imala momka koji jeste to je bilo pre 7 godina, jednu godinu dana pre Ivana, tako da to su čuli tamo, pa su malo priča, znaš. Malo su dodali nešto, to je glupost, to su budalaštine. Ja da sam htjela da prevarim svog muža, a da se ne desi ovako, da mi se nešto desilo napolju, ja bih ga odmah ostavila. Obzirom da mi se desilo ovde, vidjeli ste sami koliko mi je bilo teško da priznam, ali to su stvarno budalaštine. Ali čekaj, ti da si ga prevarila, da. Prošle, preprošle godine. Dobro. Ili u braku, prevariš samo dete. Pa da, jeste, slažem se sa tobom, to sam upravo htjela da izgovorim, ali nije, to ne umanjuje moju krivicu i moj postupak, bez obzira da li sam u vezi ili u braku, prevara i izdaje je užasna stvar, jako ružna, ali eto, mogu samo da kažem da se ne kajem zbog ovoga što sam uradila, nije lepo, ali to je sad moj postupak i za koga stojim. A šta kažu porodice, rekla si da si pitala, šta kažu za Uroš? Nisam pitala šta misle o Urošu. Aj, bitnije pitanje nisi postala, šta si ih pitala? Pitala sam sestru šta misliš, jer sam najgora, je preljubnica, sve najgore, nemoralno. Sestra se smejala, kaže, nama je ovo zabava, moja sestra je u Americi sa svojim mužem, kaže, nama je ovo jako zabavno, evo ovde se smemo. Iskreno, mislim da je takva reakcija zato što Ivan nikada nije bio neko zbog neko, za koga oni smatraju da je bio najbolji izbor za mene. Nikada nije bio, na žalosti, nikada do kraja to nisu mogli da prihvate, bez obzira i na to što smo se venčali i što smo toliko godina bili zajedno. Dosta, moram da ubacujem.